Znaš kako je čovjek dobio svojih 80 godina života? Kako? Bog kad je stvarao zemlju, onda i ceo ovaj univerzum, kaže, sad idemo dole da podelimo živote živim bićima. I dođe do čovjeka i kaže čovjeku, ti ćeš da živiš 30 godina u mladosti, lepoti, snazi, ljubavi, ma sve će da te dodirne najlepše stvari. I kaže, i onda ćeš da umreš. Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moj današnji gost je legendarni slikar Janoš Mesaroš i sa njim ću razgovarati o putovanjima, o hrani, o njegovom životu uopšte, tako da bit će mnogo, mnogo tema za razgovor. Hteo bih se zahvalim Marshmallowu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja i hteo bih se zahvalim ljudima koji mi podržavaju preko Patreona i Paypala. Linkovi su u opisu. Uživajte. Bolje vas našao i žao mi je što nismo u prvom cugu, ali ovo ludilo koje se uhvatilo ceo svet i nas je malo pomerilo. Ali, kažu, nikad nije kasno. I tako je. A recite mi, za početak da se pitao jedno manč pitanje, a to je koje, da kažem, mesto na kome ste izlagali je ostavilo najveći utisak na vas? Vi ste obišli ceo svet 3 puta, pa... Teško je to reći, sve je to interesantno, zato što ja ne pravim te obične izložbe da sad pakujem slike. Samo jednom sam pakovao pa sam nadrljao, pratit ću se ja da objasnim kako. Onda sam ja na kraju shvatio da je moje koferče, moja glava, otputujem sa materijalom, kupim tamo platno i slikam na licu mesta. Što kaže, dao mi je ne znam ko taj dar da lako stvaram, da slike iz moje glave teku kao voda i ne može me zaustaviti. Mislim da je Brazil je bio najluđi, taj grad Rio de Janeiro, reka u januaru, tako je ime dobilo što su Portugalci kad su osvajali taj deo Amerike, oni su mislili da je to reka. Bio je januar, kaže, evo ovo ćemo sad nazvati reka u januaru. Neverovatan grad, ogroman, video sam te favele u kojima su ljudi pričali, uspeo sam da uđem da vidim, video Copacabana, plažu koja je dugačka 8 km, gde svakodnevno dođe 1.000.000 kupača. To je doživljaj koji... Teško objasniti... A nije baš ni bezbedno tamo, tako? Pa ništa nije da vi sad odete u neki deo Beograda, i tamo se nećete osjećati bezbedno. Ako se normalno ponašate i normalno izgledate, opasno je da stavite 2 fotoaparata, pa torbica, pa to bi bio izazov da vas možda napadnu, ali kupite isto onakvu majicu koju oni nose, espadrile, i tamo je večito leto i proleće se smenjuje. Potpuno nešto što... Je teško objasniti, vodili su me na televiziju da bila mi jedna žena iz Beograda, prevodilac, i pitali su me šta je ono što me dotaklo, onako baš dodirnulo. Ja kažem, nevjerovatno, video sam jako bogate ljude i video sam jako siromašne ljude. I svi su imali isti osmeh. Znači, nisu imali neke te svoje neprijatelje i taj što je bio siromašan, ništa mu nije trebalo više od te neke radosti što žive. A reci mi, kada ste bili u Brazilu? Ste bili više puta? I... Ne, jedan put sam bio i ne bih voleo više da idem, jer kad odete iz onog ludila koje se ovde dešavalo 99.
kad je to bilo i to bombardovanje i to ludilo, odete i tamo da čekate 2000. To znači nešto, ja zasećam se kao klinac, joj, kako će to izgledati 2000. Ta godina, kao prelazimo u nešto drugo i bilo je nevjerovatno. Ali naravno kad su počeli da puštaju te svetlosne efekte i kad je počeo da grmi, ja sam tako želeo da odem ispod stola, još pod utiskom Beograda, kneza Miloša stanovao kad je bilo bombardovanje, su počeli ovi da rokaju, a krenu ljudi, imao sam jednog irskog setera, Milice, ja kao Milice, odavde moramo da odemo, ovi su mnogo precizni. Tako da preko puta sam stanao u one zgrade koji su onako, kao što kaže, kroz dočak pustili to čudovište, pa razorilo tu zgradu samo. Tako da, lep je bio osjećaj, jedan put sam se oslobodio i naravno mnogo dobro izložbu sam imao i sve sam slike prodao i sve sam pare potrošio koje sam zaradio. 6 mjeseci sam bio. Sećam se da su me drugari, koje sretao sam i dosta Beograđana, drugari sa kojima sam napravio tako neke kontakte, na moj odlazak, ja se ne sjećam jer toliko sam bio alkoholisan, tužan što moram da idem. Dakle, u Frankfurtu kad sam se probudio, ja u kratkim pantalonama, ode zima, to januar bio mjesec, ode zima. U Beograd kad sam sleteo, ja nemam ni jedan dinar, ni jedan cent u svom džepu od onolikog bogatstva koje sam zaradio na slikama, ali imam ja običaj da kažem, kad vredi terati, vredi i preterati. Da se ima taj osjećaj da što na pola puta da stane. A recite mi, pored toga, bili ste i u Aziji, negde sam gledao da ste baš spomenuli u Kini vašu... Da, u Pekingu baš. To mi je bila, ne znam kome sam rekao, kao gde nisi imao izložbu. Pa rekao, nisam imao u Indiji, nisam imao u Kini i u Rusiji, da ne kažem Sovjetskom savezu. U Rusiji nisam imao i posle kratkog vremena dođe jedan moj dobar drugar kolega, Jan Glozik iz Kovačice. Kaže, Januš, jel bi išao u Kinu? Da. I sve je bilo završeno, za nekoliko dana mi smo otišli. U Kinu je teško otići, tamo ne možeš da odeš da konkurišeš, da praviš izložbu, nego mora neko da te preporuči, ipak je to još uvek ona zatvorena zemlja. Ali ko nije bio u Kini, ko nije video, ja mislim da će nas oni jednog dana pojesti. Nestaćemo, samo će oni postojati. To je mnogo moćna zemlja. Ne, i mnogo moćan narod, to poslušan. I naravno, kad sam bio i video kineski zid, onda sam rekao, s ovim ljudima nema šale. Kad su u ono vreme u takvim gudurama, to nije kineski zid, pa da kažeš sad ga prave na nekoj ledini, to su gudure koje ovako idu te planine. Ništa ne možeš, nego moraš uzeti nešto da nosiš rukama i da to ostaviš tamo. Znači, nikakva mehanizacija, ništa. I naprave 2000 i nešto kilometara. A recite mi, da li su reakcije ljudi različite u zavisnosti od kulture njihove ili ono zavisi individualno na slike, mislim, reakcije? Da. Ja sam doživeo, kako sam putovao i sve češće imao izložbe, ja sam više izložbe imao napolju nego ovde. Vrlo brzo je došlo do toga da Japanci su shvatili i rekli su mi, vi pravite bajke za odrasle. To mi je onako prijelo, jer deci mi damo bajke, pa kada odrasta onda mu damo pušku i politiku u ruke da ga onesposobimo. I onda te slike deluju tako bajkovito. I svi reaguju. Baš za ova zadnja izložba u Kini je bilo, ja kažem, ovom ambasadoru Slovačke koji nas je lansirao i odveo. Ja kažem, hvala Bogu, ovde me niko, baš niko ne zna. Nema šanse, rekao, da niti oni prate to toliko. Posle jedno pola sata kaže, pogledaj slike svoje, rekao, šta da ih gledam, šta me briga za slike. Idi, pogledaj. Svaka je imala crvenu tačku, što znači, ljudi su reagovali.
tri otvaranja su bile otvaranje za novinare, otvaranje za ambasadore i onda za široku publiku. Tako da, ja mislim da nikad nigde neće imati takvu izložbu. Ovo to je bilo jako moćno. To je prvo i prostor i osvetljenje i ta propaganda i ta poseta tih ljudi na najvišem nivou. A što se tiče prostora, da li je bilo neko neobično mesto gde ste izlagali? To su pretpostavljam pretežno galerije i... Ne, pretežno su bile galerije, ali bilo je, pošto sam ja čovek kozeri koji volim da pravim iznenađenja ne samo za druge, nego i za sebe, uvek sam testirao sebe, do kojih granica može moje ludilo i ta neka blesavost, da tako nazovem. I da je voleo sam da pravim, recimo, jednom mom prijatelju sam u Somboru, galerije Renata, dogovaramo se za izložbu, otprilike kao i ovo sad što radimo, se dogovarali. Ja njemu kažem, znaš šta, vidim ja u tvojoj galeriji 21 slika će da stane, i odredimo datum, ja dođem u crnom fraku, letnji mašta, lakovane cipele, povedem jednog drugara koji mi je bio pomoćnik i donesem 21 prazan ram. I okačimo to. I sad od jednog trenutka zna koliko sam sklon da pravim te neke čudne gluposti. Ne smije ništa da me pita. A to je otprilike na jedno sat i po pre otvaranje izložbe. On je to reklamirao, zna da će doći puno ljudi i pozove me na stranu, kaže, izvini, moram da te pitam šta je ovo. Tako, ovo će ti biti najluđa izložba koja je ikad u životu napravljena. Ma koja izložba, bre, prazni ramovi, ćemo biti budale, bre. Ej, ovo su ozbiljni ljudi, Sombor je grad slikara, grad vaspitane publike. Pa baš zato rekao, to će biti. A šta ćeš da, šta će to da bude? Pa jesi donao bar slike? Ma koje slike, ništa nisam donao. Dakle, samo mi napravi jedan ovako, dva stola mi spoji. I naravno, publika dolazi, svi se nešto okreću, gledaju šta je sad ovo. I ja kažem, ništa nemojte da brinete, sad ću ja vama da pričam kako ždrebac i ždrebica vode ljubav. Naravno, odrastao sam na selu i znam kako to izgleda. Ja sam njima kroz priču ih animirao, a dole sam radio te pastele, pa pomerim, pa fiksiram, pa drugi, pa treći, a ovaj već sam uzimao, skida rami i ubacivao. Tako da za sat i po vremena sam ja 21 pastel napravio i rekao sam, sada je izložba otvorena. Neki su to primetili, a neki nisu. I došao ovaj gazda, kaže, ovo nije normalno. I onda rekao, ajde da to napravimo, rekao, ja prostitutka nisam, ja jednom napravim je dva puta, neću. Ne, nisam voleo da se prostituišem, zato što to tako jedan udarac iz meni u pleksus tu zaboli me. Nije to jednostavno ući u takav fajt, ali moje ludilo je neograničeno. A eto, sad ste spomenuli ove konje, oni su glavni motivi na vašim slikama. Šta vas je tu privuklo? Da, baš... šta sam sve ja izmišljao za to? Lepo, otko znam, zato što tu gde sam ja živeo u Novom Bečeju, preko puta su bili moćni paori koji su imali svoje konje, onda vršnjak, njihov sin koji je oca Miletaški, sa kojim se družio, tako da ti konje ti postanu kao svakodnevna stvar. I taj miris i to kad te konj već prepozna, pa počne da te njuši, pa gura glavu da se mazi, kao i psi kad te zavoli pas, to nema većeg prijatelja. I ne znam, kada sam doživeo tu težu povredu kičme u sportu. Reći ste se vi bavili futbolom da, 26. godine. Nikad se ja ne bi bavio slikarstvom. Ja sam mislio, kao što svi znamo da pišemo, a ne pišemo romane. Ako sam to što sam ja znao da
da crtam, ništa mi to nije dalo za pravo da ja budem slika, pogotovo što sam mašinstvo završio, pored fudbala. I dve teške operacije da bi me stavili na noge, bio sam u kulicima, davno je to, zato što je u to vreme, 69. ta dijagnostika bila ne kao danas, danas na, hirurg uradi na slepu u kičmu, a ono je bilo klasičan snimak rengenski. I pogotovo desna noga, leva onoliko otišla, ali nisam mogao da hodam. I stave me na noge u Novom Sadu, mladi neurohiruzi me stave, imali su hrabrosti da to otvore. I neverovatno, kada sam se budio iz te anestezije i počinjao da vidim ljude oko sebe, kao da sam ja neki drugi čovek. Ja sam imao osjećaj da oko mene sve ove slike koje ovde postoje u ovoj maloj monografiji, da sve slike lete u mom mozgu, kao da je to bilo negde gurnuto na stranu i da sam ja bio na pogrešnom mestu i da je to bila moja uloga zašto sam došao na svet, da bi dao ove slike koje sam stvorio. Naslikao sam, sad će još malo, 60 godina kako se bavim slikarstvom, naslikao sam slika da im se broja ne zna. I ne vodim računa o tome. Nekako te izložbe, dok sam došao do broja, da je 300, valjda, onda sam prestao da brojim. Kataloge sakrivam. Uopšte to ne dajem nekakav značaj. Najvažnije mi je slika. Dobro, ovo su ljudi napravili, ovo je jako interesantno. Je, ali ja mislim da je možda pet ili šest ljudi možda videlo ovako ozbiljnije. Ovo je pre 5 godina izašlo i vi ste se tu našli među, da kažemo, najvećim imenima. Jeste, ali zato, ne, da, ja to ne smem da pokazujem, jer dugo su oni mene pratili. Da. I ima tu jedna lepa rečenica, možete pročitati. Ja sam tražio da bude i na našem jeziku. Pročitajte ovo i bit će jako interesantno da ljudi čuju kako je čovek to napisao. Naglasno pročitajte. Ovo, još davno sam napisao, nije teško pisati, teško je znati pisati. Ako to pretočimo likovni podražaj kod Janoša, njegova znalačka sposobnost otiska uopšte ne postavlja pitanje znanju. Ovde se radi o nadogradnji znanja, o razvijanju veštine poruke koju šalje. I ništa više da nije napisao. Dovoljno. I alternativna vizija je ovde jedino moguća, njegova. Da. I zato su me i stavili u tu knjigu, jer rekli su ta autentičnost koju ja imam je neponovljiva i to će jednog dana verovatno se proučavati. Pa jesu. Mnoge stvari sam nagovestio, ja sam koronu nagovestio sa određenim slikama tog kontrolisanog haosa. Raspad Jugoslavije, sećam se da je neki vojni ataše i Amerikanac bio i kupio sliku ostrova koje se plove, mislim da je čak i Kusturica underground završio sa tom slikom ostrova koje se otkide, kaže ovo život se, ja sam se naježio kad sam video, ko bok te, 100% moja ideja. Ali ja nisam sklon tome da glorifikujem, da sam ja ne znam šta nešto izmislio. Ja sam samo to isterao iz sebe i kao što je ova trka ovde. Samo čoveku je važno koji će da stigne. Ko on trči, pa trči. A recite mi, mora da je to uticalo, da je bilo u početku jako teško to kad ste doživali tu povredu, imali ste 26 godina, da li ste upali u depresiju zbog toga? Ili... Ne. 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 Ja i danas imam isti taj osjećaj kad se budim, imam još jedan dan ispred sebe. To sam ja srećan čovek, neću da joj proćerdam taj dan, hoću da uživam, da budem srećan. Jer mnogo ljudi pitaju, kaže, gde si našao tu sreću, jesi ti to našao, jesi ti to kupio, ne, to sam ja napravio. To je taj osjećaj, jer život nema dva poluvremena, imaš jedan život i to ti je. I mnogo mi je ružno što se ljudi svađaju, što ima te nervoze, što ne mogu da shvate da život ovako prođe kao pucanje prstima i kad se okreneš, ode sve. A da li mislite da je sad teže slikarima da se skoncentrišu, fokusiraju zbog brzine vremena i...
protoka informacije i svega? Nije to, uvek je to isto, nego sad se to više gura da neko i ko nije zaslužio da bude slikar ili da govorim opšte u umetnosti. Ja imam osjećaj da svi ljudi koji su stvarali i muziku i pisci i slikari i čak i naučnici koji donose nama nove stvari, da je to kao da neko ovako uhvati i kaže, e, ovaj je odabran, njemu ćemo dati sve to da napravi, ovo ćemo dati da slika ovo, ovo ćemo dati da... Ja imam takav osjećaj da sam ja odabran. Mogu sam ja da radim svašta, da se guram, da izmišljam, da kupujem kritiku, da ne bi to nigde, to bi ostalo kao ovo sad, kad držim, to stoji, a kad bi spustio, nema više da se digne sam od sebe. Tako i mislim da u svakom periodu ima određen broj slikara koji će da isplivaju i da zabeleže taj period. Pogledajte od 15. veka na ovamo koliko slikara je bilo, koliko je bilo sledbenika tih slikara, ali nisu bili odabrani. Da. Čak i neki slikari, recimo, pogledate Oreškog slikara Munka, ona čuvena slika, često ja spominjem Brisak na mostu, ona, kada pogledaš to, kao misliš, pa to bih ja mogao da napravim. Da, ali on je napravio pre tebe. Da. To je ta poenta u tome da ne mora slikarstvo da bude lepo u onom smislu, jo kako ovo lepo, jo kako je ovo teško. Danas imaš vrsne slikare, majstore, da sa kičicom naprave, unište fotoaparat, malte ne, da bolje naprave nego fotoaparat. Ali nešto nedostaje. Nešto, kao što je muzika razonoda za uši i slušaš i kad ne znaš note i ne znaš ništa o muzici, slušaš ono što ti prija i što ti uzbuđuje na neki način. Tako i slike. Ne moraš ti mnogo da znaš o slikarstvu. Ti vidiš neku sliku, ona se čapi, prosto cvet. Kao što nekad muziku slušamo kožom, ako se ne naježiš, nije prava stvar. Tako i slikarstvo, to je razumno da za oči i prija. I ja imam osjećaj da ja dobio sam tu ulogu da to moram da uradim. Zbilja tako osjećam. Ne volim da glorifikujem toliko da sad pravim oko sebe. Ali kada ne slikam i nisam u ateljeu, ja sam skroz jedan najobičniji normalan čovjek. Sa svim potrebama, bez da ja sad, da, znaš, ja sam Janoš Mesaroš. Nisam. Nego kad sednem u atelje i kad to počinje da je teče iz mene, to je. A koji su slikari na vas ostavili, da kažem, najveći utisak? Ne, možda neki uzori ili... Pa ne, nisam imao uzora, ali najviše me dali. Meni se taj... Njegov nadrealizam, maštoviti nadrealizam, nerealni nadrealizam, svideo zato što i knjige koje sam čitao, voleo sam da to me negde odvuče u neki svet, neki drugi svet. Tako i njegovo slikarstvo mi je prijalo. Onda voleo sam to što je tako čudak, ludak i napravio. Ali i tu recimo stoji jedna španska, kako bih rekao, španska, taj španski novac, da je Špancima bilo jako važno da u Francuskoj imaju nekog čoveka svog, pa tako su i Picasso izgurali. Ne kažem ja da nisu oni dobri slikari, ne da su dobri, nego je neverovatno šta su oni napravili. Ali neko ih je pogurao, bar ja tako pretpostavljam, možda nisu upravali. Ali... Bilo je mnogo u Španiji dobrih slikara, neverovatnih, ali nisu mogli da izađu. Kasnije, kad tek su nestali za vreme života, nisu mogli da se probiju. Ova dvojica su se probili. Tako Dalije ostavio. Ima dosta Dalijevskog u mojim slikama, da sve leti, da sve pršti, da nema tu neku ravnotežu. Slobodan sam. To je najvažnije, mislim, da. Tako da... Ne, nikom se ne ulagujem, nikome... Mislim, ste gazno stvari naši slobodu, kažem. Au, totalno. Da.
i nikad me ništa nije povredilo. Mnogo toga sam preživeo tog, ne mislim pljuvanje, ne je bilo pljuvanje, ja sam intelektualac da bih tek tako legao na rudu da bi me pljuvali, nego vidiš da nešto ide što ne bi trebalo da ide, a ovo što je autentično i sve to, možda da sam slikao neko cveće, tako neku prirodu, neku klasičnu, da bi to daleko lakše prošlo. Za ovo treba imati mnogo hrabrosti i reći, znaš, ovo je neobično slikarstvo. Da. Onda moraš da opravdaš. Ja znam samo da ne imenujem neke ljude, da su mi rekli, poznati kritičari, ako ja budem pisao o tebi, ja ću morati bar 10 mojih prijatelja da sahranim. Tako da, bolje da te ne diram. Ćuti, ti si svoj vagabunda i gledaj da ostaneš takav kakav jesi. I u tome je poenta. A recite mi, vaš brat je bio fudbaler, tako? Jest. I to je bio... Da, da kažem, vrsne, on je bio pravi fudbaler, ja sam bio onaj koji se provukao tu i šlepao sam se uz njegovo ime. Iako je meni sport doneo puno toga, te neke određene discipline i upornosti, kod mene najjača strana. Samo mi nemoj reći da to ne može da se napravi. To je, probaću sigurno. Pa i ovo što sam ja napravio, ne mislim ova knjiga, nego uopšte tih možda 10.000 slika što jezde po čitavom ovom svetu. Zato je trebalo imati hrabrosti i napraviti te izložbe i očekivati da će to ljudima prijati. I desi se. Nema, kažem, jedna Amerika, druga Amerika, Australija, Japan, pa sve sad, pa ceo svet kada obuhvatiš. To je ogromna količina saznanja. Ogromna. A pričali smo, rekli ste da ste u Brazilu proveli 6 mjeseci. Da... Pa zato što je to neverovatna zemlja. Da. Zemlja koja nema prirodna neprijatelja, tamo nema vulkana, nema orkanskih vetrova, kiša, sunce se smenjuje, ne valja kad mnogo pada kiša, ali ni to nije loše da spere te ulice i da osveži. Čak se sećam, idemo onom Copacabana plažom, pa veliki onaj za temperaturu 42 stepena, ne mogu da verujem, a da se ne oseti to toliko kao kod nas, kad je 42, padaš u nesvest. Tamo je more otvoreno do Afrike, nema ništa. I onda kad grune taj vetar, i interesantno je, neke stvari sam tamo saznao, da nema kupanja kao što ima Jadransko moru, pa plivaš. Tamo stalno ide jedan helikopter sa mrežom. Ako te talas uhvati i odvučete, oni te bace mrežu na tebe i vadete, ne možeš da isplivaš napolje. A su ogromni talasi. Pa se oni to zalivaju sa morskom vodom. Ali neverovatno je da... Onda sam saznao šta znači karneval. Ja sam mislio to ono neko veselje, to sad ide u ulicama, šareno sve. A ne, ono je napravljen ko stadion, ta ulica. Gledalište se jedne i druge strane, ne možeš da uđeš, mora kupiš kartu. To milion ljudi dođe tog januara meseca. I karneval, sama reč šta znači, nisam znao. Znači, početak bez posta, početak bez mesnog dana, karneval. Da. I oni se vesele što počinje taj post. Tako da svi karnevali počinju upravo zbog tog posta. Bilo mi je to interesantno i da je to onog trenutka kad se karneval završi, sutra dan počinje da se sprema novi karneval. To je ogromno, to ne može da se opiše, koja je to količina ljudi, kako je taj narod, ta samba koja se igra. Pokušavao sam 1000 puta da uhvatim ritam, volim muziku jako, ali nema sa tim, moraš da se rodiš da taj pokret. I oni za svaki čas, odmah oni nađu trenutak, bilo kakvu kutiju, odmah, i svi odmah počinu da igraju. To je jedan vesel narod. A misle su po naravi, da kažemo, po nekih strasti slični nama i tako da... Ma, ja bih mogao da živim odmah, bez ikakvih problema.
A zato sam i započeo priču, rekao da li ste još negde živjeli, tako da kažem, duže vreme, osim u Brazilu, kad ste izlagali negde ili... Pa Brazil bi bio, zato što me on, znate, ko bio sam u Švajcarskoj i tamo mi je prijavio, tamo mi je jedan galerista odveo i hteo je da napravimo ugovor da radim jedno 5 godina za njega, jako mu se dopale slike i... I tad je tamo bio neki karneval i onda ja naravno se odmah bacio na slike te, i njemu se to dopalo i onda kaže, ajde napravim ugovor da radiš 5 godina za mene, pravit ćemo izložbe i kaže, evo ti ček, napiši cifru koju hoćeš za 5 godina, ja ti odmah to prebacim na, u banku, ali kaže, nemoj odmah da mi... Da napišeš, razmisli to sve, napravi program. Ujutru sam ga zvao već, odmah da dođe da uzme ček. Kaže, šta je bilo? Evo ti ček, pa kaže, nisi ništa napisao, evo ti ga, evo ti. Bio sam sa svim ženama koje su mi sve motale u glavi, imam para sada. Polupao sam sve automobile koje sam želeo da imam. Išao sam da lovim ribu na svim mogućim vodama u svetu. Nema gde nisam bio, nema šta nisam probao. A znaš šta nisam radio? Kaže, šta? Pa nisam uhvatio sebe da slikam. Što znači? Prodao sam dušu đavolu. Đavo, novac je đavo. Đavo je ušao u mene i razorio mi je mozak. I on nije mogao da veri, zagrlio me, kaže, da veruje, kaže... Ovo objašnjenje je toliko čisto da, ja kažem, zaradit ću ja taj novac, ne mora, ne treba meni. Pa sad, recimo, zamisli ovde da ti stave 1.000.000 evra. I kaže, znaš šta, ovo možda bude tvoje. Ja ti garantujem da ta gomila para to vrišti, to ulazi u mozak, to ti razara, to počinješ da lelujaš, počinješ da gubiš... Razum, jer novac je đavo, to je energija čudesna. I bogati ljudi koji su ne vole novac, znam da je što me je odveo u Brazil, mi su helikopterom obilazili njegova imanja, ne može kolima to obići. On kaže, samo do 5.000 dolara mu je sve jasno, preko toga neće da razmišlja uopšte. Jer, šta znači? Pa možda se lakše plače kad imaš para. Sve ostalo je... Novac ne donosi tu sreću kao što treba. Harmoniju kad čovjek napravi. Harmonija, to je Bog. Harmonija je Bog. On ti da da budeš u ritmu, da budeš srećan, da budeš zadovoljan, da budeš zdrav. Ali misli da je mnogo lakše naći harmoniju u prirodi nego u velikim gradovima, ili to nema veze sa time? Ne, važno je kako si odrastao. Ako si odrastao u jednoj harmoniji i porodici, onda ti priroda bude, i priroda i životinje, sve ti bude nekako kao normalna stvar. Ali ova generacija izgubi taj osjećaj, ne znam, verovatno će to biti neka nova generacija koju ja ne znam, pa sva sreća da ja to neću saznati uopšte. Ali eto, vi imate koliko dece? Troje. Troje, tako. Troje dece. Čak mi je zadnji sin Viktor mlađi od moje unuke Lenke. Ja kažem, oni su ko brat i sestra. Ma to uopšte nije bitno. Para, pameti i dece nikad nije dovoljno. Nijedno stvorenje ne pobegne takvom brzinom sa kolena kao što dete pobegne. Ljuljaš ga, okreneš glavu, pa vratiš ga, vidiš odraslo biće koje traži da se oženi ili uda i to je dobro. Da li se neko njih isto bavi slikarstvom? Ne, niko se ne bavi. Monika, ova najstarija čerka, ona je neverovatno talentovana i završila je Akademiju za lutkarstvo, ali onda se desi, neko ti stane na put, ne budeš ono što sam malo pre rekao, nisi odabran i onda sve te prepreke koje te u životu sputaju, prosto te ne daju, jer nisi odabran. Kad si odabran, ti si hrabar, ti nemaš prepreka, jer to te gura, to nešto imaš, to
što kako bih rekao, u tebi stvara tu energiju, još ovo, još ovo, još ovo, još ovo, nema prestanka. Ja svaki dan tako odlazim u atelje kao da mi je prvi put. I stvarate još... Ma, igram se, radim, pravim, kidam slike, pravim, sad kad je bila ova korona, sam napravio seriju gužvanih slika. Toliko sam bio rezigniran što je sve ovo došlo i toliko imam osjećaj da neko rukovodi sa tim, jer nemoguće. Čak sam sad i pročitao neku knjigu Homo Deus, Mala istorija budućnosti, gde sam pročitao sve te neke pandemije koje su bile, sve su imali nekakav tok, ali nijedna nije imala kao ovaj. Polazna tačka, pa onda odjedan put čita svet zahvaćen na jedan takav način. I onda postoji odmah rat. Da, onda... Čudno, mislim, sve ima, bit će toga još. Ja mislim da na onom mjestu jednom sam pročitao, prvo će da zavladati infoteknologija, to ovo malo čudovište od telefona, koje ljudi više ne mogu bez toga. Ja još nikako da naučim da vladam s tim. Znači, ta infoteknologija kad se završi, dolazi ona najgora tehnologija, to je biotehnologija. Ulazi nam u organizam. Jer kontrolisati toliku količinu ljudi koja će biti na sve, to je prosto nemoguće, tek tako proizvoljno. Morat će to da se namesti taj neki red i onda se gubi harmonija, kad se izgubi harmonija. 5% ljudi će vladati svetom, a ovo će biti zombi. Pa već je, da kažemo, većina ljudi su, malo ten da kažemo, kiborzi, mislim. Telefon je kao produžena neka ruka, ono, kao da, ovaj, tako da... Nema te radosti kad odeš na ledinu, kad trčiš bosonog po onoj travi, kad te vazduh ponese, pogotovo ja sam u panonskoj nizi, ja sam panonski čovjek. Ma samo malo kad se popneš imam osjećaj da vidim kraj sveta, da je ta ravnica nevjerovatna. Onda drugo, taj osjećaj da ti hodaš po nekadašnjem dnu Panonskog mora. To smo stalno istraživali, kopali, nalazili te škojkice na hiljade komada, što znači more je stvarno bilo to. Ja sam odrastao mnogo, Novi Bečej je mnogo lepo mesto. To ste vaspitan u odrastanju. Da. Otac mi je bio relativno bogat čovjek, on je bio stolar i kolar i pravilo se mnogo toga lepoga u njegovoj radionici i mnogo toga sam naučio. I onda ta bezbrižnost, ta širina koja ti ne može da zaustaviš pogled. Kaže, kad baciš pogled, treba ti 3 nedelje da se vrati nazad. Zato recimo kad sam odlazio u Crnu Goru, ja kažem, Bože, dokle ćemo ovo, nema vazduha, nema, sve me pritiska, sve mi ne nije, ja sam pravi panonski čovjek. Znači, planirano je prije tvoj? Ne, zato što nemam osjećaj da vidim daleko, kad na nešto navikneš. Ima ta ravnica, ima, ja mislim da svaki iskreni čovjek koji je rođen u panonskoj nizi, ima 2 straha, nevjerovatna. A to je voda i suša. Da li taj osjećaj da je tu nekad bilo Panonsko more, pa da je ta voda, da ima te podzemne vode, deluju. Samo da ne dođe, sada počne nedelju dana, pada kiša, evo, vraća se Panonsko more, taj strah. A onda kad je suša, to je ispucala zemlju. Ima to na mojim slikama. Često, čak mislim da sam pravio neku sliku. Ono, čujem ljudi, paori, kažu, joj, ne mogu u njivu da uđem unutra, kako da osušim zemlju. Odem u atelje, napravim štrik i okačim im parče zemlje da se osuše. To su te neke ideje koje sam ja crpio od tih ljudi. Već i tih, taj strah od poplave i od suše. Ta Vojvodina je, ne Vojvodina, Panonska nizija, jel tako? Isto je to tako gde je jedan deo Mađarske i jedan deo Rumunije, gde je to Panonsko more ostavilo traga. Ima nešto. Definitivno.
A eto i odatle imamo i dosta, da kažemo, pa dosta umetnika je odatle isto došlo. Mislim, iz Vojvodine generalno, mislim. Ta mešavina. Spomenuo se Sombor. Sombor je baš, kažem ti, grad slikara, tu je i Konjović, Sava Stojkov, Blesić, sad je umro, nažalost, ali doživeo duboku starost, 93-94 godine. Pavle je bio baš onako interesantan čovjek sa njegovim kapijama. I čitava jedna garda slikara koji nisu afirmisani, ali opstaju i rade, Radaković, no, sada ta Novak, što kaže Nada, ima interesantni slikar. Pa i u Novom Bečeju čitava jedna grupa slikara se pojavila. Da li ta ravnica tera čoveka ili... Pa je to Savo Šumanović iz Šida. Da, da. Ili ta mešavina tih ljudi. Ja sam bio začuđen kad je počelo to da vibrira, da se tu nešto na tlu dešava u onom smislu ta nacionalnost, mi nismo vaspitani bili tamo. Onda sam u Jagodini ili Svetozarevu imao izložbu i neka mlada novinarka priđe i kaže: kako se osjećate vi, kad došli ste u srce Srbije, a kao odakle ste došli? Ja kažem, nisam ja došao od nitu, ja sam odavde, rekao. Pa kad ste vi došli iz Mađarske? Mislim, to je jezivo saznanje, odmah sam rekao, znate šta, drugi put idite kući, malo proučite tu istoriju, kako ta glupa pitanja mi postavljate. Nisam ja od nikud došao, ni moji nisu došli od nikuda. Tu su pa tu. Samo su se granice vekovima pomerale i ljudi su samo ostajali. Pa ono je Erdelj, što je ostalo u Rumuniji. Aha. Erdelj na mađarskom znači Šumadija. Da. Ono je u Zelenjir povukao i kaže: 2 miliona Mađara ostalo u Rumuniji. Šta sad? Šta sad da radi? To je ta nepravda. Pa popije malo vode, sušilo se grlo. Mnogo pričam. Ne, u redu je sasvim. A recite mi, da li imate neke planove što se tiče budućnosti za neku izložbu ili nešto? Nemam ništa više. Ja nemam više vremena da žurim, jer mislim da sam sve dotakao. Ovo šta mi se do grlom drasilo. Polako. Da sam sve dotakao što sam trebao, i da sad samo uživam u tome što vidim kako mi deca rastu, kako unučad raste, kako sam ja kriv što se sve to desilo, što imam toliko i dece i unučadi. A recimo, što je problem? Ranije smo imali, da kažemo, slikare zvezde, ove, koji su se pojavljivali na televiziji, često su bili, da kažemo, u emisijama i sve, ali sad kao da ne postoje više u ovim mlađim generacijama te neke zvezde slikare. Ima jako dobrih mladih slikara, međutim, neću da uplovim u ovaj deo priče koje je zašto je to sada tako. Ne. Stvar je jednostavna. Treba uništiti nešto što oplemeni čoveka. Svi sistemi se strahom hrane. Mora se proizvesti strah. Kad se proizvede strah, onda ogromna količina ljudi koje taj strah, ta pogotovo čarobna kutija, televizor, uspeva da napravi od njih jednu vojsku. Pa, samo pogledajte, kako je 8 milijardi ljudi, stavite maske, stavili maske ljudi. I kraj priče, znači uspeli su. Tako da taj strah koji se proizvodi uništava. I stvaraoci postoje, slikara ima, umetnika ima neverovatni. Nego to se stalno onako zataškava, nema, nekada, ja se sećam, na izložbe se išlo kao događaj, ne. Na koncerte se išlo kao događaj, na pozorište se išlo kao događaj. Danas je to toliko razvodnjeno sve kao razvodnjena limonada, ima boju, ima izgled, a ukus nikakav. Kod mene su bili isto nekoliko slikara i slikarki,
mislim, ja ih gledam da promovišem i mlade, da. Nepoznate, ali doduše, ovi što su bili slikari, oni su već, neki od njih su i, da kažemo, i poznati. I, ovaj, i zato sam vas pitao u tom kontekstu, jer sad imamo i tu, ranije su bile, da kažemo, i te neke slikarske grupe, medijala, pa onda odatle, ovaj, da li to ima neke veze, da bi trebalo možda više organizovati te neke umetničke grupe? Pa, nema, kad posečeš to, onda ne može, slikari su kao obezglavljeni, lutaju. Ako, ja sam bio jedan od onih koji sam shvatio da ako ne uzmem stvari u svoje ruke, da će me vreme pojesti. Ja sam sam organizovao izložbe, nosio sam slike, štampo, katalog. Niko mi nije trebao, jer sam shvatio da mi to neće doneti baš ništa. To me podsjeća na ovu moju priču oko knjiga, pošto sam ja isto sam štampam knjige, sam... Jedno što mi je tu neprijatno, da kažem do neke mere, da to što sam prodajem knjige, jer, ovaj, ali dobro, ja opet šaljem ono ljudima preko... Ako tako da... to ne znaš da radiš, da prodaš svoju knjigu, onda si u ozbiljnim problemima. Pa znate kako, sad je možda i dosta lakše nego u vaše vreme što se tiče ovih, zbog društvenih mreža, interneta, da. Brže se može doći do ljudi, tako to, tako da... Pa svako vreme ima svoje dobre i loše strane. Naše vreme, muziku smo slušali samo kad uhvaciš Radio Luksemburg negde uveče 8 kad je top 20, ako uspeš da čuješ par pesama, odmah to zabeležiš, a danas to... izvadiš u istoj sekundi, znaš šta se jelo u Vašingtonu, u Beloj kući. To je taj protok informacije. Protok informacije je neverovatno brz. I šta se sad tu dešava? Da prosečan čovek koji ne bi trebao ne mislim da nema saznanja, nego da vlada, sad je prosek opasna stvar. Sad misli čovek da sve zna, da je to sad plafon znanja. A nije, to je, Puno ima tu i dezinformacija i... Ma, sve se manipulisuje to. Da. Kontrolisani haos, to imam ja, jednu seriju slika, gde sam sve objasnio, to će, pronaći će oni to, kako sam ja koronu nagovestio, to 2-3 godine pre nego što će korona uopšte te... Lopte su se pojavile, to je bio taj virus koji... Vidite, to mi je zanimljivo, izvinite što sad prekidam, u jednom od prošlih podcasta bio mi je gost Vladimir Lalić, on je isto slikar i ima... Znam ga. Da. I on ima bend Organizovani haos, pa mi je to, da. Pošto on se bavi muzikom, pa eto, tu sam našao... Pa ja sam se kao mladić bavio, bubnjar sam bio, čak sam sa pokojnim Dragoljubom imao i u ateljevu 212 imao nastup, on kaže... Ti to tako gledaš u bubnjeve kao da ćeš da ih pojedeš. Ja kažem, pa ja sam malo kao klinac lupao. E, kaže, pozvaću te iz publike da uđeš, da trebao sam mu da napravim taj. Znao i onda se veo kozer i ostalo na ploči, tako da ja imam Janoše bubnjarski urlik. Na jednom numeru sam odsvirao. Zato kaže, nisam više da nisam u muzici nešto napravio, ali nije to toliko bitno, ne. Bitno je da sam ja srećen i zadovoljan sa svim ovim stvarima koje sam napravio u životu. Eto, kod vas je ona izreka, ko zna zašto to je dobro, zbog ove povrede ispada da ste... Ne, uvek to je, ja mislim da svaki čovek kad se rodi, da ne verujem u te horoskope, to je budalaština, da tu u njegovom DNK zapisano čime će trebati da se bavi. Ali onda ode nekim pogrešnim putem, i ne bude tako. Ili kad pogledaš sve naučnike, sve slikare, sve velike, tačno dođemo do onoga odabranja. Možeš ti da se trudiš koliko god hoćeš i da pišeš i da slikaš i da komponuješ. Polenko napisao da je Jano zato što je bio zaljubljen u kućnu pomoćnicu. I napisao je pesmu sa 3-4 akorda, to je pesma koja je najbrže obišla ceo svet, Dajana. Ili ona Lambada, koja je isto tako. Sad su pokušali milion ljudi da napravi tu formu Lambade. Ne ide. Ne ide ta energija. To nešto, taj prah zlatni kad se prosipa, na nekog padne malo, na nekog padne puno.
Tako isto za muzičare, kad, to je sad da kažemo za gitariste, kažu imaju svoj zvuk, da je to bitno, da, da ima svoj zvuk, znači ono... Ne, ne, i gitara je pogotovo na tim šest žica svirati, ja znam puno ljudi koji u Novom Sadu ima jedan gitarista Kina, a čovjek je gitara, on kad spojiš njega i gitaru dobiješ genije, to čovjek koji sve uradi, ali... nesretnoj zemlji rođen, ali on je srećan. Onda je negde napolju, on bi bio jedan od najvećih gitarista na svetu. A ne znam, isto je to verovatno problem za sve umetnike, ako potiskuju taj svoj, da kažemo, to što su dobili i bave se nekim drugim poslovima radi materijalne, da kažemo, da, koristi, ali prosto ovaj, nekako ovaj, kao da, što vi kažete, i u ovoj zemlji no, i teško je baviti se i samo slikarstvom i samo pisanje, pa čovjek odvede neke druge puteve, da mora da se bavi još sa nekim poslovima. A onda da bar ti poslovi, ono, ne remete taj njegov... Pa nekad se uđe u harmoniju, sad ja pravim malu digresiju, za mene se kaže, ma on je prvo prodao sliku, pa onda otišao da postane slikar. Ta, takva anegdota se priča, ima tu neke istine. Neki kažu, čovječe, ti bi Eskimu prodao zamrzivač. Ja kažem, bi, sigurno. Kaže, kako bi mu prodao? Pa rekao bi mu, nemoj da vodiš ljubav na minus 35. Uđi u zamrzivač, to je svega minus 4, to za tebe je to ko proleće. Znači, taj neki pristup koji čovjek treba da ima i da osjeti da je, da su mu vrata otvorena. Treba biti hrabar. I za pisanje, i za... Ma bilo šta čovjeka što stvara, i kuvari koji kuvaju. Moraju biti hrabri. Zapamti ovo, ako vredi terati, vredi i preterati. Samo tako ćeš znati da li si na pravom putu ili nisi. Jer ako staneš na pola puta, onda se kaješ što nisi otvorio i ta vrata, i ta vrata, i ta vrata. Uvek ima. Ići napred. Pa pretpostavljam da vama nije manjkala ambicija čim ste vi i u stranim zemljama imali velike izložbe, verovatno neki ljudi možda i stanu tu, no, kao eto, samo na domaćoj sceni i onda to ih ne, imaju neku, da kažemo, nešto što ih koči, ono, da idu dalje, da još... Ali svakako mislim da je umetnost univerzalna i da ona može da dotakne... O, to je jezik koji svi razumeju. Da. I muziku i slike ne mora da se prevodi, ne mora da se čita. Muzika i slikarstvo imaju tu moć da svugde opstaju. Ne mora da se prevodi, ne mora da se muzika objašnja. Čim se objašnjava, onda nešto nije u redu. A što se tiče muzike, koji su vaši neki, da kažemo, izbori? Pa ja sam čovjek 60-ih, ja sam 60-te doživeo sa 17-18 godina i taj rock'n'roll i to oslobađanje koje je bilo. Nevjerovatno. Mislim da je Tito bio vrlo lukav čovjek i shvatio je da ne može da zatvori zemlju i da ne može tu omladinu da to toliko kontroliše. On je pustio da to neka... Ne može ništa da naudi, čak naprotiv. Je bilo jako prijatno. Ma ja se sećam kad dobijem neku ploču iz Londona. Bile su neke, kako bih rekao, institucije u Engleskoj gde si ti mogao da uplatiš, ne znam, 10 5, ili 5 funti i onda ti oni pošalju, dobiješ spisak ploča. Ja znam, kad nataknem tu neku London singlicu, ja sam mogao na svaku žurku da uđem bez ikakvih problema, bez ikakvog poziva. Znači, nosiš najnovije neke ploče, Pat Boone-a ili Spislija. Harry Belafonte, Little Richard, Brenda Lee, mislim, to je muzika koja je tada bila čista, zdrava. Nemam ja ništa ni protiv ove muzike, ali ona me ne uzbuđuje. Te ritam mašine i ta veštačka muzika. To će se desiti u slikarstvu, da će ta veštačka inteligencija da pretvori sve naše slike u nešto. Neko ludilo će napraviti i ljudi će to razumeti drugačije nego što treba. Da li ste protiv onoga što se, da kažem, verovatno najviše slike, ne znam, Gustava Klimta ili baš Munka pojavljaju na raznim torbama, na raznim, ono, da kažemo, tim nekim
Nema ništa protiv, to je čak dobro, neko nikad u životu ne bi video Munka ili Gustava, nikad ne bi video da nije u toj širokoj populaciji, odnosno komercijalizovano. Da. Neka se vidi, jer kako drugčije doći do tog saznanja, neko pita, šta je ovo? Znači, dobije to saznanje. Mislite da ima još prostora, sigurno da ima, za neke nove pravce u slikarstvu, nešto, da se novo napravi, a da bude vredno, tako da kažem? Pa mislim, tehnologija će da napravi. Ja imam osjećaj da ovaj 3D, da će to da malo zavlada. I ova tehnologija, kompjuteri, veštačka inteligencija će biti u dosluhu sa nekim stvaraocem koji će upotrebiti to kao pomoćno sredstvo. Zanimljivo da slikarstvo ništa do sad nije uništilo, znači pojavio se bio i fotoaparat i kompjuter i ono, pojavio se i novi medij, ali slikarstvo opstaje bez obzira. Da, pa zato što naiđe taj period, taj hiperrealizam. To je neverovatna pojava bila, to su ne slikari, nego to su rudari, čoveče koji sa te tri dlake prave sliku mesecima. Ja recimo mogu da napravim sliku u jednom dahu, metar sa metar u jednom dahu. Nemam popravke, nema dodirivanja, znači to teče iz mene. To je drugi način samo tog stvaranja. Nemam ja ništa protiv ovoga, čak se divim ljudima. Jer ja to ne bih mogao, ja bih eksplodirao. Zato sam mogao da nosim svoj kofer i svoju glavu i da na licu mesta pravim izlušku. I onda mi još i dotirne da taj neki kako fluid koji prolazi kroz te države, kroz te ljude. Ne mislim da im se ulagujem, nego iskoristim tu pojavu. A negde sam gledao sam jednu emisiju gde ste rekli da vi si kulinarstvom, ili tako, talentovani ste za kulinarstvo. Kad bi mi kuhinju oduzeli, mislim da bi mi kao jednu ruku odsekli. Svaki dan kuvam, svaki dan smišljam neka jela. Ali sam ja isto kao što sam slike oslobodio da ne budu opterećene sa puno detalja, tako pokušavam da u svojoj kuhinji napravim najjednostavnija jela, da recimo ako praviš riblju čorbu, onda napravi riblju čorbu da osnovni začin u ribljoj čorbi bude riba. Da ako praviš gulaš, da osnovni začin bude to juneće meso koje treba da preovladava taj miris i ukus toga. A ne staviš neki kineski začin koji ovde ne kao vidiš što sam sad stavio začin, pogledaj kako to sad dobro, staviš usta, ono vatra na uši, ja krem pa mogu se ovde i papke staviti, pa da kažeš ribi paprika s papcima. Nemaš osjećaj, ubijen je. E, ja sam taj sušta suprotnost, bez tih silnih začina, samo ono osnovno da bude. I naravno da budeš u dosluhu sa vatrom. Svako jelo se drugačije, druga temperatura kuva. A koje vam je omiljeno jelo? Paprikaš. Čak sam na Facebooku se zovem Janoš Paprikaš. Tako da paprikaš je nešto što... Tajna to kuvanje paprikaša je neverovatna. Ali mislim, ja je mogu stalno ispričati, međutim ljudi ne veruju da je to. Pa koja je tajna? Pa da se ne doliva, kad si sve stavio i kad to počne da krčka, nema više dolivanja. Kao, uvrilo mi je pa dospeš vodu. To je gotovo, to više nije to. Nego, znati koliko tečno će staviti, koliko će se vremena kuvati, koliko će to ispariti i da ostane taj, kako bih rekao, ono najfinije, najtananije što je iz mesa izašlo i iz svega onog što si stavio. Ja to znam po tome što kad se pihtije prave, ako pred kraj vidiš da nema dovoljno tečnosti i sipaš jedno pola litra vode, to se nikad više neće upihtijati. Jer hemijski proces tog želatina, ti ga sa novom vodom razbiješ i one više ne može da se spaje. E tako isto i kod kuvanja tih jela koje, kao i supa, koje, kako su babe naše kuvale, stavije
u Smederecu, na kraj tamo šporeta, stavi ujutru i do 2 sata to pućka. Na najtišoj temperaturi. I onda kad jedeš tu supu, ne možeš da shvatiš kako je, odakle taj ukus. Jer nije to... Mi živimo instant život, počinjemo da živimo instant život. Bez senzacije nema života. Ako nema senzacije, nema ništa. Tako da moja deca izlaze u grad, joj, ništa nije bilo. Bilo dosadno. Znači, treba da bude neka šorka bez senzacija. Instant život je traži senzaciju. Zapravo je najteže možda za čoveka da napravi sam nešto zanimljivo, ono, da ne mora da čeka od spoljnog sveta. Da... Kaže, gde si našao tu sreću? Pa nisam našao, ja sam i sam napravio. To je otprilike, to je taj odgovor. A teo sam vas pitam vezano za kulinarstvo, kad ste putovali svetom, da li vam se nečija kuhinja posebno svidela ili... Voleo sam, strašno sam voleo sve kuhinje, ja nisam probirač, mogu sve da pojedem. Jeo sam i zmije, jeo sam i žabe, jeo sam i kengurevo meso, sve živo sam probao i ništa mi nije strano, volim kinesku kuhinju jako, mnogo mi se dopada ta street food, street na ulici što se sprema. Nigde nisam jeo lepše i bolje pohovanu belo pileće meso nego u Kini. I pošto ne znam kineski, onda slika pa pokaže šta ti treba. Ono odmah pred tobom to pravi i shvatiš da su oni neverovatni. Ono meso postane ko ješ se naduva ovako. Da li to što ga stavi u brašno pa ga on tamo stiska, kad stavi to vrelo ulje, a to je za 2 minuta ovako naduvano, staviš usta, to je ukus, uf, nevjerovatno. Oni su dobri, pa su dobri bili ovi, u Americi su mi se isto svidjeli, iako Ameriku ne volim, a to je plastika i Coca-Cola, večita pojava svega i svačega. Poštujem samo što su izmislili Levi Strauss i muziku neku njihove, sam voleo, ali inače ovo ostalo, to su Potemkinova selebra, to je jezivo. Voleo sam tu hranu brzu koju su oni pravili, te viršle, te neke sendviče neverovatne, to tako nestane ti u ustima kad staviš. A u stvari to sve neka čudna plastika. A recite mi, da li ste imali želju, rekli ste da ste proputovali ono, ceo sve 3 puta, a osim Brazila u Južnoj Americi, da li ste bili još u nekoj zemlji? Nisam u tim državama, nisam bio, meni je Brazil bio potpuno dovoljan da shvatim. Tamo gde američka ruka nije došla, te su mnogo lepe zemlje, kao što i Kuba bila. Tako i Brazil će nestati kad uđe McDonald's i Coca-Cola. Oni su majstori da to unište. Pa Mađarsku su isto zeznuli. Sa svim tim nekim, ona koja je takvu kuhinju imali neverovatno sa tim instant životom. Ali to je verovatno suđeno. Sve ide ka tome, ali na čoveku je da se odupre i da ide svojim nekim putem. I... Pa zato kažem, ujutru kad ustaneš, samo traži svoju sreću i boli me briga za ovo što se sad dešava u svetu. Ne mogu ja to ništa, nisu me ni pitali. Da. Ne mogu ništa ni da učestvujem, ne mogu, kaže za koga navijaš, pa za koga navijaš, pa kad se pravi šorka između Zvezdaša i Partizanovaca, ne navijam ni za jedna, nego mi je žao što se tuku. Žao mi je tih povreda koje doživljavaju, to je. Vi ste kao fudbaler igrali za Slobodu, ili tako? Da, Tuzlansku Slobodu. Počeo sam u Vojvodini, onda sam prešao u Slobodu. Vaš brat igra za Partizan u onoj zlatnoj... Da, zlatna, da, Bobek, Zebec, Milutinović, Valok, Čajkovski, Milorad Milutinović, Miloš Milutinović. Bora mi je bio, mi smo isto godište, mi smo se igrali na stadionu, najviše sam volio Zorana Miladinovića, pošto je tako isto zvrk bio koji ja, što sam bio zvrk, pun iznenađenja. A onda je vaš brat isto igra u Americi, ali to se... Da, poslije, da, Aca Obradović je pravio jedan soker, tamo se futbol ne zove futbol, nego soker.
Tako da su oni bili pioniri koji su napravili u Kaliforniji 3-4 tima. Uglavnom su bili Jugosloveni, Torres, Earthquakes, i još neke, onda posle toga je počelo i u Njorku, da se tova su i Pelea angažovali, tako da... Gledao sam dokumentarac i Beckenbauera, ali bilo je zanimljivo, vidio sam kad je Pele rekao kao ja neću moći više da igram, kao zašto, kao dobio sam neke gljivice, kao u stvari su oni ofarbali teren u zeleno, i onda on mislio da je dobio kao neki, da su upražili. To je bio početak, da. Pa to ti je ta plastika i Coca-Cola, da. Potemkinova sela, sve to sija, sve to blješti, a u stvari to je jedna majstorska prevara. Bio sam tamo i ono, zavisi nekako ono i od mesta do mesta, isto, pošto su ono, tamo i čak i različite su zakoni, u zavisnosti od države, jel? Ali recimo, interesantno mi je bilo recimo da u San Francisco 70% su Azijeti. Ono, čovjek bi pomislio da će tamo da vidi, da. Ali, da, San Francisco je grad koji najmanje liči na američki grad. Malo mi je drugačiji bio, to ste da kažem, od ostalih. Recimo Los Angeles koji... Da, nije mi se svidio nikako. 100 jedinica taj freeway koji ide od Sacramento do San Diego, sve pored mora, on prolazi kroz Los Angeles 180 km sve vreme kroz grad. Znam, kad sam zvao nekog drugara, školskog drugara, dobio sam telefon, i ja ga nazovem i ja kažem, rekao, joj, ja bih voleo da se vidimo. Pa ti, kaže, gde se ti nalaziš? Ja kažem, ja sam u Pasadeni. U, kaže, ti si 120 km udaljen od mene. Pa rekao, u kom gradu ti živiš? Pa kaže, jeste, tu sam u Los Angelesu i ja. To je ogroman grad, to je... Ako dosta razbacan. Pa da, zato što je mnogo malih tih mesta se spojilo. I onda nema, samo taj downtown ima tu visoku gradnju. Ovo ostalo, svako ima po neki bazenčić, dvorište, niskogradnja. Pa nije, tako palačinka se, što kaže, razvuklo. Tu sam vidio baš da je, mislim, živeo trenutno, mislim, najplaćeniji slikar na svetu, Hockney. Da. Da je on baš u Los Angelesu, ta serija slika koju je slikao, da je to bilo, kad je tamo bio dokumentarac nedavno, pa sam pogledao. Ne, ima neverovatni slikar i u Americi, da ti pamet stane. Pogotovo u Njorku, onaj deo Sohoa koji su, ne isplati se da sruše te magazine, onda su to dali ljudima koji se bave nekim slikarstvom, nekim vajarima, pustili su im, dali struje i vodu besplatno, onda tu, ja sam tu video takve slikare, kažem ovom drugaru, mom, nema slučaja, kaže da sam ja slikar, molim te. Slike neverovatne sam video, pogotovo sa tim airbrushom što prave. To je ta neka vazdušni kist, kako bi rekli mi, preveli. Neverovatne slike. A da li imate, smatrate da je neki slikar, spomenuli smo Dali, ali da je neki napravio nešto što je napravilo, da kažemo, revoluciju u slikarstvu, da se do tada slikalo na jedan način, a da je on promenio? Pa mislim da nema toga, ne ide to naglo, to je isto kao kuvanje žabe. Žabu kad staviš u vodu pa je lagano greješ, ona će se brškati dok god ne bude skuvana. Ako je baciš u vrelu vodu, ona će iskočiti. Ne trpi, kao ni u muzici nema, to sve ide tako u talasima, lagano prelazi iz jedne ideje u drugu ideju. Pa mislim da je najgori period bio kada su stvaralci bili nemoćni pred belim platnom, pa kad su vršili agresiju bacanjem boje, kidanjem, skidanjem, grebanjem. Taj period je bio i onda su se ljudi čudili kao, joj, vidi kakva slika. Ja sam bio tad relativno povređen zato što to je bila nemoć, jedno vreme nemoć, i onda se izašlo. Uvek će dobra slika da se izbori. Slika koja te čapi, uhvatite tu, ma mogu da pričaju o njoj koliko god hoće, da to nije to, tebe će to držati, za tebe će to biti prava stvar. Janoše, mnogo vam hvala na ovom razgovoru, uživao sam. Lagano, sve bez nekih velikih pretenzija. Najviše mrzim da pričam o svom slikarstvu, zato što moje slike same govore i one mene štite od svih tih zla koje postoje, uvek ima. Sve je zvezda, partizan,
sve su to partizani i četnici i sve to ustaše. Ja, uvek mora da bude... Uvek podela neke. Pa da, bez toga nema ništa. Nadam se hvala ti što si me zvao i što si mi dao da mogu tako zbrda s dole da pričam. Hvala vam. Gledamo se nadalje.